kad treba da se dogodi gej parada, odjednom više niko ne priča o tome da kasne plate, nego nas sad interesuje da li će neki ljudi tu da marširaju za nešto što kao te tehnički baš i ne interesuje. Ako nisi deo te populacije, ne vidim, znaš, jednom sam u nekom intervju ukazao nešto slično, pa me neko ispravio da kao, mislim da nas se to ipak tiče, kao ipak bi trebalo da imamo stav o tome. Ja sam kazao, ja razumem da mi imamo stav o svemu što postoji na svetu, ali ne razumem ostrašćenost prema nečemu što me tehnički ne interesuje, što bi rekao Kesić, naš drugar, ljudi, ne mogu da marširam s vama jer nisam gej, a nemam ni pobudu da vas tučem jer imam druga posla i nisam agresivan čovjek. Tako da, to je otprilike jedini stav koji ja kapiram i koji delim. Svaka čast svakom, kako god, borite se vi za svoje. Mislim da svaki problem bi bio rešen kad bi se njime bavili oni koje to direktno dotiče. Na taj način smo pokrili sve probleme u društvu, a se ovde nekako svi bave svim problemima kao da ih se tiče. Dva dana posle se o tome više